mera kojom će se povećati prihod države jeste uvođenje opet privremene naknade na sve oblike dohodaka. Dakle, privremena naknada znači da ćemo za 6% oporezovati sve dohotke iznad 12.000 dinara. Kad kažem sve dohotke, mislim na sve dohotke od rada, plate, penzije, ostala primanja, što znači autorske honorare, ugovore o delu, ali ne samo njih, već i prihode i dohotke od kapitala, dakle dividende, učešće u dobiti i ostale prihode. Znači, svi oni će biti oporezovani privremeno stopom od 6% iznad 12.000 dinara. To dakle znači da oni koji imaju nešto ispod proseka i niže, biće manje fiskalno opterećeni, oni koji imaju oko proseka i više, biće više fiskalno opterećeni.